Mnogi od vas verovatno su već čuli za 6-godišnju Lanu Nikolić koja je obolela od aplastične anemije. Njoj je potrebna hitna transplantacija koštane srži i zbog toga se u subotu održava humanitarni rock'n'roll koncert. Na njemu će nastupati jedan od najmlađih rokera u Srbiji, Nikola Johnny Ranković. Prošlo je 3 meseca od kako smo prvi put izveštavali o maloj Lani Nikolić. Sa dijagnozom aplastične anemije više nije smela ni da izađe iz svoje sobe. Stvar je u tome da njen organizam ne proizvodi ćelije, mlade ćelije koje posle treba da se razviju u sve 3 loze za krvnu sliku. Tako da njena krvna slika u stvari je to što ne valja. Njena borba mora da se nastavi u inostranstvu i za to je potrebno preko 100.000 evra. Zato je njen vršnjak i već poznati borac i roker Nikola Johnny Ranković odlučio da pomogne. Došla mi je mama i rekla da Lani, što je ćerka njenog kolege iz ove firme, da joj treba pomoći, da treba presađuje koštanu srž. I meni je palo na pamet kako bi ja mogla da pomognem, da napravim koncert za svoj rođendan. Johnny u ovo nije prvi javni nastup. Drago mu je da može na ovaj način da pomogne i obećava dobru zabavu. Zvala sam ja dosta ljudi, ne znam ko će tačno da dođe, što pozivnice, što elektronske pozivnice i voleo bi da ljudi pošalju poruku 4022 da pomognu Lani i da tako budu deo akcije. Koncert će biti održan u subotu 30. novembra u Comtrade centru. Sav prihod je namenjen za pomoć Lani Nikolić, a cenu karte određujete sami.